Koja je tvoja uloga? Koja je tvoja uloga? Ponavljam ti, šta doktor realitija. Marš bre. Doktor realitija. Ljubavi, samo kad izađemo, rešit ćemo stvari. Rešit ćemo s ovom džukelom stvari. Majke ti, reći ja s tobom bre. Ti si džukela bre, najveće bre. Ti si džukela. Ti si džukela, ti si neradnik, je najbitniji bre. 60 godina imaš u buzici, bre. A koliko ti imaš? Koliko ti imaš? Šta radiš, bre? Šta si radiš? Šta radiš cijel život? Svaki dan. Šta radiš, bre? Ništa. Nemaš dan radnog staža, bre. Imam 5 godina, koliko ti imaš? Ma, ja imam 26. Gde si ti radila? 26 godina radim sad. Tebi ću da objašnjam. Medijator u 50 godina. Ko je bre medijator, bre? Ti. To je moja dodatna delatnost. A gde sad radim? Gde ja radim? Gde radiš? Pa raspitaj se, pa ćeš da znaš. Pa neću, pa neću tebi da pričam. 26 godina imam radnog staža. Da. Pa i da imaš. Šta umeš ovde da uradiš? Radim sve što trebam da radim. I spremam i kuvam i čistim. Spremaš sebi? Ne. Spremaš sebi? Spremam ljudima, spremam sebi i čistim. Svojim ljudima treba da radiš za sve. Radim za sve i čistim. Pa evo ti Mikica, 3 dana smo prali i sudo. Pa jebo ti Mikica, jedan dan si radila. Evo ti Slađa, evo ti Sanja. Sad ću uvati, a ne pernicu. Pitej, neci pecu. A neću. Jesi mrmot. Jesam čistila ovaj sob? Najobičniji mrmot. Jesam, ko je čistio ono, Jelenin, onaj krevet? Da. Nemo što da mu prođe. Gore. Ajde. Juče sam najbolji. Ćao, Goco. Dobro, zvukla si se još malo. Goco opet, Goco, Mira nas prive da pozdravite obavno. Dobro. Uzmi da radiš nešto, nemoj da se zajebavaš, bre. Šta da radiš, kurac? Se tamo radim. Jesam. Jel sve u redu tamo? Ma što nije u redu? Pa pitam, ja ne znam. Da, gledaj ovde. Sve ćemo da sredimo, ništa ne brinem. Marina, ajde, molim te, ti očisti ovo ispred ovde. Gledaj ovo. Vidi, gledaj, vidi. Ajde. Samo da ovaj, oni završite tamo. Sledeći put, rekla sam Miljani, metle da kupi. Sve ćemo da završimo, ništa se ne vredi. Ajde. Gde su vam metle? Kad dođete sledeći put, bit će sve no... Pa šta će biti, bre? Daj, molim te, gledaj ovo. Čekaj, čekaj, metle u hotelu. Donesi jednu metlu, sine, vamo. Vidi. Miljana Popović! Strašno. Miljana Popović, gde? Može tu da se to baca. Miljana! Koliko metla imate? Koliko metla imate? Zovi je. Zovi je, ajde. E, negde sam videla malu vesu. Krenule su. Ja sad odnela dole u vesu i neku uzo. Negde sam videla malu metlu, ne znam gde sam je videla. Ajde vidi tamo kod Mikija. Ma videla, uzela od Mikija, donela u vesu i neku na sastanku otišu dole i uzo. Vidi budale. Bože, dragi. A seru, e, govnjiva veca šolja, nije problem ove što je usra. Problem je što ni seru na usra na veca šolja. Vidla sam, vidla sam. Marko, dećeš? A ja rekao, ideš u WC dole da ribam. Čekaj, bježi dok.